Želimo da vas obavestimo da je Miki bio na tajnom zadatku. Pozdrav veliki šef. A ono, ono, ono. Znači provaljene. Dobro. Ono, trova. Ono, gušenje, ono. Dobro. E, ovaj... Ajde pijemo kafu, moji. Hoćete kafu? Hoćete? Ajde. Povedo! Prijatno, tako dobro. Da, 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 nećeš više plašiti. Ne, nećeš više presecati. Ne, ja sam ga provalio. Šta ideš? Ne, ponavljam. Čekaj, skuš kafu sad. Ja sam se odsekao. Uspela ti je fora. Sve. To je ono vuk, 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 vuk i na kraju vuk i mi ništa. Zostikreti. To dobro je dodatak. Nema tu puno ljudi. Vredna nagrada, rekli da će biti. Ovo si bio predbro, nekada se prošli. Kako ga odglumi? Tako je. Osvedočava. Mislim ja Jelena gluma s... Ja živa da pokuša. Jajuš i Bane su u jednom trenutku. Ej, Mićo! Nisam se zapravo upiš, ono voda bila. Ej, još mi sad kažeš, idi. Pa da, pa sam se tu preslao. Beži. Ovaj jadom, daj čali mi njega. A zato si se sada usre... Ti, sino, ti ideš za mnom, pitaš me mi dobro. Sad... Dvanje serijalite, ajte. Ti, Bane, te posumili, ali kad sam izmijel... Stvarno sam, ja sam se polio vodom. E, pa svinja, jedna. Ja sam polio vodom, ja sam supišao kao lažno. Drka džio serenje. Pa se ovaj... A njih napolje. Da, ovaj ide za mnom. A Jacksona i mine bi bilo najgore noća, sam sve... Sve ste, sve kako sam mucao, pa sve... Pa sve... Da. Zato sam, vas dvojica ste posumnjali i zato sam, ja sam supišao plažnu s vodom. To mi Miće davo da se... Nisam ja ništa posumnjao, bate. Ej, no. Uhu. Ti si mu rekao? Ja i ti si, sinoć, poverovo isto, kao ti treba nešto, brate. Čekaj, brate, nije... Au, što ne... E, ne može. E, ne može. Slušaj, ovo, kad si tamo sjedio i kad si nešto počeo da puštaš ovako, jesi vidio, Bane? Bavu. Jesi toliki seljak. Pa druže... Ti si pljunuo kraj da ovako ti ide bala ovde, koliko niđe veze, brate. Niđe veze. Zamislio se bi... Ti se zamisliš i onda te neko i kao... Niđe veze. Ajde, ne seri se. Da Bog da umra ako sam jednom... Dobro, sinoći, kad sam ti rekao da sam... Nijednom trenutka nisam pomislio da ti je loše. A sinoć... Kralju, evo ti kamera. Kamera, kad god si ovdje bio, ja se okrenem, hoću da umirem osmijeha, kralje. Umirem, vjeruj mi. Dobro, većina je poverovala. Umirem! Okrenem. Dobro, ali većina je poverovala. Dobro, možda većina, ali većina su, znaš, već ovdje ozbiljna dijagnoza. Kao vaša drugarica, na primjer, koja je stvarno pomislila da je vama loša. Pa ne samo ona, svi Mića je pomislila. Pa ne znam. Ja sam vidio, brate, da otišao u špajzeku. Šta radi u špajzeku? U špajzu se se kao upišao. Mislim, ja nije vidio, bro. Vidite samo ono kad je ono... A sad ti zadate kao bio, da? To, svi vidite da se čudno ponašam, da kao... Da se razboleo. Da, pa sam na silu povraćao. Nešto. Si stvarno ih povratio već? Ba, ono povraćao, nemam šta, vod, urinu, nešto belo, kao tko zna. Dobro sunce. Anđelo, izvini. Voli me grlo strašno, brate.